ali na njega najviše pravimo, 3000 komada, onda ćemo sili. Sve što imaš već. Ispeći ću ti u podrumu ako... Tu može podrumu. Ja mogu bežati, ali već moram biti na 10 drugih. Da. Gledaj se. Malo se rasti. Malo se rasti. Da. To najprije plastiku tučeš čekićem. Da. Onda metaš čeplo. Prvo prstom. I onda ga... Finaliziraš. Nema to strojeno, ne treba. Ne? Nije da, sve ručno. A koliko možete natkati? Koja temperatura je šampana? Ne bude veća od 13, to ono baš kad je vani. Ne, mislim da tekućine, sadržajne.